Boro, šta ti se desilo pa si ti kucao? Pa upravo sam ovih dana, pošto su bile velike vrućine, išao malo na bazen, malo radi su kanliju, a ja kad legnem na sunce, ne znam šta je dosta, i izgorio sam pravo da kažem, ali ima jedno specijalno radanje, našta jedno specijalno kremu, uveče namažem, sutra nema ništa, kod da nisam bio na sunce. A sam kim si bio? Bio sam sam i mogu ti reći, radi Ciganlije luda koća. Tu je ona glavna, ona štrafta, kao pista za lepotice. I onda, da li da se sunčam, da li gledam, da li gledam za njima, da li okrećem glavu, ne znam, jedva sam izdržao, brat. A si posetio možda nudističku plažu? Pa ja redovno idem na nudističku plažu. Ja to od uvek. I šta se desi kad sretneš neku koleginicu tamo? Pa šta se desi, to je već naviknu jedni na druge i nije interesantno. One idu, recimo ja kad idem, one idu pa ovako stave kao ruke, kao ne gledaju, gledaju dolje. Da, dolje. Ja se sećaš koga si sreo, pa je bilo onako najneprijatno. A to je ranije su išle moje koleginice, iskazivo na turneju pa na more, pa šta ja znam. Pa smo išli na nudističke plaže, ono turneja po 2-3 mjeseca. Ali sad u zadnje vrijeme nisam koleginice, sad idu, slušaj, ove nove koleginice koje su lepe i interesantne, one idu van naše zemlje. One idu u Španija, Palma de Mallorca. Koga bi ti volao da sretneš od ovih mlađih koleginica na nudističkoj? Pa šta ja znam, toliko ima zgodnih, lepih da ne bi razdvajao. Sve su dobre. I svako volim da pogledam. Kaži mi, ko ti je favorit, u parovima? A u parovima? Pa šta ja znam, pravo da ti kažem, ne znam, nema neko ko štrči kao prije kad smo mi bili, ono, kad sam ja bio u stvari. Što su više dosadili narodu? Pa ja pretpostavljam da je već dosadilo, ali slušaj, nema ništa drugačije, sve je to isto, sve je isto, sve se dešava isto, tako da narod, naroda ima za sve. Slušaj, kad je jedan poznati menadžer, pre jedno možda 40 godina, pravio koncert jednom pevaču ovde u Pinki, u ovoj sportskoj hali. Jedan pevač, neću da kažem koji. Ja pitam njega, pa čekaj, ko će tu doći, koga to interesi? Mo kaže, ima bagre za sve. I stvarno, ja pitam, pa je 3000 ljudi bilo. Znači, ima publike za sve, za svakoga i za sve. Šta misliš o ovom razvodu Ace Lukasa, da ga je prevarila žena s Markom Janićem? Pa nema pojma, nisam čitao, nisam ja bio tu. Ja sam bio u Zavičaju 3 nedelje tamo. A moguš toleracije na estradi? Pa gde nema, najviše, najmanje na estradi, najmanje. Najviše toleracije u firmama, preduzećima i tako dalje. Hvala, Bože. Volim.